imat ćemo dnevne informacije, možemo da znamo kad se pojavi epidemija. Znači, istog dana, u istom trenutku možemo da vidimo da se u jednom delu naše države pojavljuje neobičajno veliki broj obolelih od određene bolesti. To je odmah signal sistemu da se tamo nešto dešava i da trebamo nešto hitno da preduzmemo. Sećate se onih priča s početka godine kada se javio nedostatak jednog citostatika koji je relativno jeftin i tako dalje, a sve to bilo zbog jednog problema u farmaceutskoj industriji, da ne govorim, ali sa informatizacijom zdravstvenog, potpuno informatizacijom zdravstvenog Srbije, mi nećemo više doći u tu situaciju. Jer jednostavno vidite da polako se zalihe određenog leka smanjuju i vi intervenišete. Da ne ispadne da mi radimo informatizaciju zdravlja zdravstvenog sistema Srbije samo zbog zdravstvenih radnika i zbog Ministarstva zdravlja. Naši korisnici usluge imaju ogromne benefite od informatizacije zdravlja. Prvo, lekar sad ima mnogo manje administrativnog posla u dobro informatizovanim zdravstvenim ustanovama i više vremena da posveti pacijentu. S druge strane, povećava se i komfor. Setite se kako je ranije izgledalo zakazivanje pregleda. Gospodin direktor je govorio o call centru. Setite se pre jedno 10-20 godina kako izgledalo. Odete lepo, dođete ujutru u 7 sati, zauzmete red, pa kad dođete na red. Tako je izgledalo zdravstvo 1990. 2000. godine. A sada imamo ove mogućnosti. U razgovoru pre konferencije za štampu ja sam počeo da pričam sa direktorom i on mi je obećao da ćemo uvesti i online zakazivanje u Novom Sadu, što će dodatno olakšati, znači moći ćete u ponoć od kuće da zakažete pregled kod lekara.